14-godišnji Lazar Jovanović učenik je 7. 5. Odeljenja osnovne škole Jefimija. Činjenica da je slep nije ga sprečila da od 1. do 7. razreda ima sve petice. U redovnoj nastavi koristi Brajevu mašinu, a nastava geografije od sada će mu biti olakšana jer su tu reljefne karte. Ovo se čita ovdje, imate ovako neke, ne znam kako ovo da... Reljefe? Da, reljefe. I onda iz pupčenja i onda tu se pokazuje, mislim šta je šta onda... Kako si do sada učio geografiju? Pa do sad ovo što sam pisao sve, to ja počitam ili počitam iz knjige kući, pa onda ja to naučim i onda odgovaram usmeno i... Tako, tako. Stroga profesorka, ali traži mnogo? Ne, dobro je sve. Da sve bude zapisano i urađeno na času, Lazaru pomaže čitavo odeljenje, na prvom mestu njegov drug iz klupe. On je inače mnogo pametan dečko i nekad mi pomogne što se tiče kontrolnog i tako to, a ja njemu mogu da pomognem papir da mu promenim ili na primjer da ga odvedem do WC-a, da mu ponesem kofer, ranac, jaknu i tako. Kada je reč o nastavi geografije, reljefne karte za Lazara Jovanovića biće značajan napredak jer će na osnovu čula dodira savladati osnovne geografske pojmove. Ono što smo mogli da nabavimo od kolega, znači neke reljefne karte, pošto u 7. razredu se radi regionalna geografija sveta, shodno tome smo nabavljali neke karte koje su mogle da pomognu u savladavanju gradiva. Kartu Srbije koju smo dobili radit ćemo sledeće godine, koristit će nam u nastavi geografije za 8. razred, dobio je i adekvatne knjige na Brajevom pismu. Reljefne karte osnovna škola Jefimija nabavila je isključivo zbog ovog dečaka koji je izuzetan đak. Zahvalila bih našoj vojsci, Vojsci Srbije, Vojno-geografskom institutu iz Beograda koji su ovu kartu sklopili iz delova za Lazara, znači ova velika karta, jedna manja, zatim Beograd sa okolinom i još dve karte su nam poklonili. Škola za slepe i slabovide Veljko Ramadanović u Zemunu je krajem februara dobila saobraćajni poligon koji služi za obuku slabovidih i slepih. Dakle, tu se obučavaju za kretanje kroz grad u gradskom prevozu i da bi mi Lazara prijavili da prođe tu obuku, neophodna je određena dokumentacija. Da bi Lazara stavili na program da prođe tu obuku u prvoj grupi već u septembru mesecu. Osim što se očekuje početak obuke, očekuje se komplet udžbenika na Brajevom pismu. Nabavka je skupa, a s obzirom na njihovu specifičnost, izrada vrlo spora, pa je škola još prošle školske godine preduzela sve mere kako bi Lazar sledećeg septembra imao sve što mu je potrebno.